Treća tehnika. Da uđete dublje ka partneru. Znači, podižete gore, uklizavate ovom nogom prednjom što dublje, ne menjajući formu trougla, i sečete znači, po dijagonalu. I onda se pružate i sečete po horizontalu. Pri čemu odete niže na koleno zadnje. Znači, polako skroz je ovo. I polegnete po rukama i po bukenu. Znači, još jednom. Sečenje je bilo snažnije, jer praktično, doktore Đurićasko, tim prvim sečenjem bi trebalo da mogu da sklonim, kad partner dolazi što mu mučim, bi trebalo da mogu da sklonim njegov mač, pa onda da uđem u ovo. Znači, ako hoću da taj prvi zamah, to prvo sečenje bude snažnije, onda tehnika izgleda ovako. Treba što više da odete unazad, znači kad koraknete, kad povučete nogu, korak nazad, ovde što više treba da odete bokenom unazad, ali tako da vam laktovi i ramena ostanu dole. Možete vi da odete više unazad, ovako, ali ova pozicija je loša, kada je podignut lakto, podignuto je rame, to morate spustiti. Znači, na ovakav način idete unazad. Da ovo bude dole. I onda je... Pravite, idete unazad, partner podiže boken, i vi onda radite prvi način, pa se vratite, onda odete unazad, pa odavde uradite drugi način. Pa se vratite. Način u ritmu.